nažalost, promašenog penala, ali eto, to je nogomet, to je tako i nažalost, mi dali smo sve od sebe, ali ispalo je tako. Pa kažem, mislim da smo od početka igrali dobro, pred krajem malo su Španjolci preuzeli, ali eto, smatram da smo oba dvije utakmice dali sve od sebe i nažalost eto, bili drugi, ali opet smatram da je ovo jako, jako velik rezultat. Fenomenalno, evo, za ovom prilikom se isto zahvaljujem svima, od kad sam ja ovdje, možda najbolja atmosfera koju smo imali, tako da eto, stvarno hvala svima i bilo je predivno. Dan je rekao, mi da Pa da ću sve od sebe da tako bude, kažem nažalost, eto, danas sam ja bio taj koji je promašio i žao mi je jako zbog toga naravno, ali eto, probat ću nešto izvući svega ovoga. Hvala.